Dalje. Eto, kod mene u torbi. Gde? Kod mene u torbi. Ali ja imam da to nešto si ne znam.
Historijni podatak je da mi. Kako da nam su... Znaš da ko pliva? Niko ne zna da, ko, da pliva ko on. Šta sad radi? Ha? Ima i lopticu. Gde je loptica? Kad god dođemo spava mimo. Ja ne znam šta da radimo i kako tog da probudimo se. Molim? Šta da? Dađemo. A mu se mrdaju oči? Jel se vidi nekada mu se mrdaju oči? Ne. A? Je li Vanja, mu se mrdaju oči nekada? Ne. Samo idemo. Gde si Vanja, ne čujem te. Samo ja idem. Jesi vidio da se mrdaju oči njemu? Nijekad, on stalno spava. A da dođemo u ponoć, na primjer? Pa ne znam, pa da bi da spava. Hmm? Onda bi jedino bilo zatvoreno. Ana, ajmo da se odmorite. Ajde, odmorite. Ti smiješ tamo, ćeš ti hajde lijepo? Mi stalno kad smo došli, on je spavio. Ja ne znam pa, da ti je spavio. Vidi Kamila, eno je Kamila. Hoćemo, hoćemo sad do Kamile. Ajde. Ne, nija. E, posle Kamila ne uteče. Ne da piješ vodu, nego ti operi ruke mima, tebi su luke repljive. I ja ću malo da pijem vodu. Nemojte da pijete vodu. Ajmo na planiku. Sad ćemo... Tata, ja moram da pijem vodu. Aj, stavim te pokraj onog inteligentno tamo. Moram da pijem vodu. Dobro. I ja. Asko. Ana, kako zove to? Asko. Ovdje, Asko. Ana, on je tu najpametniji, to mora da znaš. Kako zove? Ne, bre.
Ćao. Ima, šta je ovo, ima? Majmun. A šta on jede to? Gledaj, Milore, da vidiš kako hvata. Venca, molim, odi da vidiš kako hvata. Gledam. Vidi, vidi. Nima, nemoj, dođi ovdje. Gledaj, gledaj Nikola kako je. Pa tu upadnim. Čekaj, ima ne. Pa ja ću da mi damo u kokinu. Vidi si nešto. Vidi tetka, a vidi dva, gledaj, gledaj. Vidi kako jedeš. Ma o njih. Pa potraži sam kek pet. Daj peti za gledaj. Evo, baci. Vidi kako će peti da mu baci da jede, gledaj. A ti šta da mu baci? E, Petre. Vidi tamo. Vidi tamo meda kako je. Vidi kako je jedno, vidiš? Vidi ga onaj spala. Ne, nisi, ne, nisi, ne. A vidi ga je ovdje. Kako si? Čekaj, dok ne gleda kao gleda. Od koga bacio? Ti video? Ti video, Nikola? Samo. Ajmo sad da. Evo ga moj medak. Vidi moj medak šta radi malo. Bacite malo ovo malo. Oh.
Jel ga molite vi? Vanjice, molite ga pa... Ne znam. Možda slučajno hoće. Ali ajmo negde drugde, možda. Thank you.
Sorry.